Zdravo svima, ja sam Miroslav Georgijević, a ovo je moja prva unboxing epizoda. Prvi put sam sada odlučio da snimim kako ću otpakivati jedan od proizvoda. U pitanju je svetlo Aputure LS1200D. Dugo sam čekao taj moment kada ću kupiti ovo svetlo i ubaciti ga među svoju opremu. Razlog za kupovinu ovog svetla jeste što sam video na YouTube snimcima da su ljudi zaista oduševljeni sa njim, jer je izuzetno snažno svetlo od 1200 W koje i dalje ide na 220 V i priključuje se na regularnu struju. Odličnog je dizajna, deluje mi da je od sjajnih materijala napravljeno, tako da sam pomislio da bi to bio jedan odličan potez i jedan komad opreme koji ću, nadam se, koristiti dosta. Aputure firma se u zadnjih nekoliko godina snažno probila na tržište, jer imaju odličan kvalitet, sjajna svetla, stalno izbacuju nove proizvode, cena je niža od nekih konkurentskih jačih brendova poput Arija, sjajan im je dizajn, dobri su materijali od kojih se pravi, radio sam sa nekoliko njihovih svetala do sada i uvek sam bio zadovoljan, tako da mislim da nisu za džabe pridobili ogroman broj korisnika širom sveta. Razmišljao sam dosta da li je potrebno da kupujem ovakav proizvod ili pak da ovakva svetla koja su malo jača, veća, rentam, ali kao i verovatno svaki drugi ostrašćeni videograf, želja je bila prevelika i prevagnulo je to da, eto, ovaj mališa završi kod mene. Da ne bismo sad više gnjavili, red je da otpakujemo ovo. Još juče mi je stiglo, nisam otpakivao jer sam želeo ovo da snimim, a imao sam neke obaveze koje sam morao da pozavršavam, tako da neizdržu je došao kraj. Hajde da se bacimo na otpakivanje. Ovu prvu kutiju ću staviti sa strane jer prelazimo na vruću scenu odmah. Imamo dakle dve kutije koje vam stignu sa kupovinom ovog proizvoda. Ova jedna veća kutija je samo svetlo, a ova druga manja su reflektori, odnosno one šolje koje idu uz taj proizvod. Sad ćemo da vidimo kako ovo izgleda. Stavit ćemo ovdje da bih mogao da pokazujem na stolu šta se unutra nalazi. Dakle, evo, prvo se iz kutije vadi ova sjajna torba koja je vrhunskog kvaliteta. Još jedan od razloga za to zašto sam se odlučio baš za ovaj brand jeste zato što su ovo sjajno uradili. Dakle, velika torba na točkiće. Kada imate puno opreme, kada idete na snimanje i prebacujete se s mesta na mesto, ovo je zaista spas. Evo ovako, u torbi se nalazi prvo ovaj jedan kabel koji je, čini mi se, 6,5 ili 7 metara. To je kabel za napajanje. Omotan je ovom tračicom koja je super. Koristio sam je na prethodnim njihovim proizvodima i super je kada hoćeš stvari da držiš uredno i lepo, da možeš lepo to da zapakuješ i vratiš u torbu kako je i bilo. Dakle, drugi kabel je onaj koji ide od balasta, odnosno ove komandne kutije ili kontrolne kutije, kako je zovu. Jedna strana znači ide u taj balast, a druga strana ide u samo svetlo. Ovde je ova spojnica ili klapna koja se namešta na stativ, a na nju se namešta balast.
Evo, ovo je ta kontrolna kutija, odnosno balast, koji ima sve ove napredne funkcije na sebi, kontrolisanje snage samog svetla, zatim kontrolisanje nekih efekata, razna podešavanja svetla, gledanje preciznosti samog svetla i sl. Ovde imamo različite ulaze za LAN, za dodatno napajanje ukoliko se napaja baterijski, imamo ova dva DC ulaza. Ukoliko se recimo napaja samo na jednom ulazu, svetlo će raditi sa polovinom kapaciteta, a ukoliko se napaja na oba ulaza, svetlo će raditi punom snagom. Ovde od gore se nalazi ovaj, mislim da je sedmopinski ulaz, to jest izlaz koji spaja ovim kablom balast i svetlo. I konačno ovo prelepo svetlo. Kao što sam i pretpostavio, materijali su fenomenalni, najsitniji detalji su jako, jako lepi. Ovo svetlo, dakle, ima 1200 W. Ovde se nalazi ovaj zaštitni poklopac. Kako se skida? Aha, ovde. Evo ga. I ovo je LED svetlo, odakle dobijemo svu ovu snagu. Da bih ovo mogao da montiram, svi su govorili da se ovakva svetla ne stavljaju na neke slabašne stative, tako da sam poručio i stigao mi je odmah i stativ koji je dovoljno jak da podrži upravo ovo svetlo. Sad ćemo i njega da otpakujemo, odnosno zaboravio sam prvo da otpakujemo šta se nalazi u drugoj kutiji. Evo, ovo je druga torba koja stiže u ovom kompletu. I tu imamo 3 reflektora. Zapakovani su fenomenalno, evo možete da vidite. Znači imamo ova spojna zaštita je debela 1,5 cm. Zatim ovaj gornji deo oko ovog najvećeg reflektora. Evo, bukvalno su mislili na svaki detalj. Imaju ovu zaštitu i ovu spoljašnju zaštitu, tako da vam što duže ostane čitav ovaj reflektor. Ovo je ovaj uski reflektor, 15 stepeni mu je snop svetla koji izbacuje. Zatim imamo srednji reflektor koji izbacuje snop svetla pod uglom od 30 stepeni. I najmanji široki reflektor koji izbacuje snop svetla od 45 stepeni. Na ovu glavu možete stavljati softboxove koji imaju isto tako boven skačenje, samo treba paziti se da kod nekih manjih nastavaka i modifikatora koji su od loših materijala da ne dođe do topljenja ili nekih oštećenja, zato što ipak ovo svetlo jako greje
tako da proveriti samo da li su nastavci kompatibilni, pogotovo ako se radi o gelovima ili nekim nastavcima od materijala koji nisu dovoljno izdržljivi. Sada ću da rasklopim i stativ za ovu glavu, da vidim kako to stoji. Evo ih čoškići. Ovo je torba za teg, odnosno pesak, šta se već stavi u nju. Raspakovao sam stativ i iskreno značajno je veći nego što sam očekivao. Mislim da ide na oko 500 i nešto centimetara može da se podigne. Urađen je od čelika, stvarno je jako čvrst. U pitanju je Visico LS 8018 boom stativ. Što znači imamo mogućnost ovo svetlo da namestimo. Samo da vidim kako to uvučemo neku visinu da... Nemam čak ovdje ni dovoljnu visinu da ga da izvučem pa da prikažem boom, ali to sada nije poenta ovog videa. Uz ovaj stativ idu i ovi točkići za lakše pomeranje, jer kad imate teže svetlo, ovo svetlo, balast je težak, mislim oko nešto manje od 6 kila, a samo svetlo je oko 9 kg, tako da kada sve to pomerate sa ovim stativom koji je 22 kg, to je onda baš problem, moraju dvojica da nose, a kad imate točkiće lako možete da pomerite. Sad ćemo da vidimo kako izgleda svetlo kada se stavi ovde. Zaista delim mišljenje svih ljudi koji vole da koriste čvrste stative za rasvetu, kada radite sa nekim većim svetlima i kada to podižete na neke visine, pogotovo kada na njih stavljate modifikatore. Vrlo lako može se desiti, dešavalo se i meni da dune vetar i sruši to i onda upropastite neko svetlo koje ste puno platili samo zbog toga što se štedalo na stativu i što se uzimao neki stativ koji je manji. Tako da najtoplija preporuka da što veće svetlo uzimate uz veće modifikatore da uzmete bolje stative. Dakle, stavili smo svetlo ovde, sad ćemo da stavimo ovaj nastavak. Nakon što se namontira ovaj deo na donji deo stativa, znači ovo je ta neka stega, odnosno klapna na koju ide balast, potrebno je ovo podići u jednu stranu da se zakoči i nakon toga vrlo jednostavno samo se ovo primakne i kada škljocne ono je osigurano. Stoji veoma čvrsto i nemate bojazan da će to negde da otpadne. Može se staviti sa ove zadnje, čini mi se i sa bočne strane. Sada ću priključiti ovaj deo, samo da vidim ovde. Ovako. Znači, evo ovde je ulaz za napajanje. I taj deo ide u struju. I sada ovaj drugi kabel ovde od gore. Znači razlika između ovih strana je što jedan ima muške, jedan ženske pinove. Muški idu u ovaj deo. Škljocne nakon što je osigurano. Ovaj drugi deo uključujemo ovde u ovo napajanje. Sad ćemo da vidimo moment isti. Ovo je na 50% snage.
70. I evo 100% snage. Jako fino rasvetljeno. Sad ćemo da vidimo kako izgleda kada se stave modifikatori. Imamo 3 modifikatora, kao što sam rekao, široki koji baca snop svetlosti sa uglom od 45 stepeni, ovaj srednji koji pokriva ugao 30 stepeni i uski koji pokriva ugao od 15 stepeni. Sad ćemo da isprobamo da vidimo kako izgleda svetlost kada se... Kod ovih modifikatora se ne radi samo o tome da dobijamo široko ili usko svetlo, nego dobijamo i usmereno svetlo koje nakon stavljanja ovog modifikatora dobija još veću snagu. Dakle, ako nam treba usmereno svetlo, možemo da računamo na još više lumena koje će izbaciti uređaj iz sebe. Evo, kao što možete da vidite, sada je snop svetla mnogo oštriji i značajno jači nego što je bio malo pre. Dosta toplo. Lepo greje. Ono što je prednost ovog svetla jeste što možete da ga namestite od 0 do 100%, a kad kažem od 0, dakle prvi onaj stepen jeste 0,1, pa ide 0,2, pa tako do 1% i onda ide 2, 3, 4, 5 do 100%. Dosta je značajno da nekada ova jaka svetla, kada se već nalaze na setu, ne morate da tražite drugo slabije svetlo koje biste stavili, što nije slučaj sa svim proizvođačima. Neko namesti da je i najmanje svetlo dosta jače nego što je vama potrebno, ali super je što ovako veliko svetlo ima tu mogućnost da se smanji na 10 deo procenta i da može da izbacuje onoliko malo svetla koliko vam je potrebno za datu scenu. To bi bilo to što se tiče ovog unutrašnjeg dela, ali da ne završimo na tome i na samom otpakivanju, mislim da bi bilo super da ovo svetlo testiramo negde na lokaciji, pa da vidimo šta ono zaista može.